Ajde, zaboravim što sam rekla, posle idemo da se obučemo za školu. Pa, ja moram da se obučem za školu. Znaš, samo ti ostavi to rano. Dobro. Ne pustimo, mi ćemo da idemo samo. Ne. Ipak je pusti na bliže mjesto, ipak drugariće i bliže šuter. Na koji ipak ovdje biće bolje i savršenije. Tako da ti možemo samo da krenemo. I rano ćeš tu ostali ipak. Evo, rane će pored nje. Sada možemo da idemo da se obučemo, a sa autobusne naravno pešaka. Kada idemo pešaka, znači moramo da se znamo. Čekaj manje. Dobro, čekam.